Izvinite ako sam bio neprijatno, prostite. Ne, to sam navikla od vas, pravo da vam kažem. Neprijatni ste prema svim novinarima, tako da nisam očekivala ništa bolje ni kod mene. Okej. Okay. Gotovo prema svim, u stvari. Pogotovo ima sa prethodne televizije, gde sam radila. Pa nikad tamo nisam bio. Pa da li odgovarate na njihova pitanja na konferencijama za štampu?